ono što je svi dugo iščekuju jeste taj spot novi koji si zakazala za subotu u 14 časova na tvom YouTube kanalu. Ja sam se trudila da to bude drugačije. Pričali smo više puta na temu da sam i zaigrala u spotu. Eto, to je novo, stajlizi su drugačiji, pesma je onako brza, zanimljiva i ja se nadam da će lepo proći i da će publika prihvatiti. Baš sam se potrudila. Igraš novi styling, sasvim nešto drugačije, pa koji te bi najlepši onako styling kada si se pogledala, kada si pogledala finalnu verziju spota, rekla si, što sam dobra ovde. Dobro, ja sam se tek i porodila i razmišljala sam naravno kako će to sve biti, ali mislim da ja sebi izgledam lepo na spotu. Reci mi, da li si od onih mama koja želi da sve sama uradi ili onako ko voliš da oslušneš neki savjet, da kažeš ovo je dobro, ovo bi mogla da uradi? Volim da saslušam sve iskusnije od mene, ali ja volim da uradim sve ono, mislim, volim da sam sa njim što više i kada sam sa njim da ja te neke stvari radim, a ne neko drugi. Najveću pomoć imaš od Filipa, što je logično. Naravno. Kako je on kao tate? Da li ga je raznežio Aleksandar ili što? Jeste, raznežio ga je. Pa on generalno voli decu kao i ja. Tako da je ovo sada najveća ljubav koja možda postoji. On se igra sa njim, priča mu, peva mu, igraju se. Iako je on mali, ali počeo je sada već da primećuje i kada mu ja, na primer, pevam, da se smeje i da peva sa mnom guguče. Porodično često izlazite. Koliko je to dobro za, i sigurno jeste za očuvanje jedne porodice? Ja stvarno ne izlazim često, ali kada su ovako lepe stvari u pitanju, to moram da ispoštujem. Mogu da kažem da je ovo vino stvarno posebno i prelepo, iako ne pijem mnogo alkohol, volim da popijem čašu vina, a ovo je jedno od najlepših koje sam probala. Rekla bi svako kako sam mogao, kad sam ušao, pa malo da virnem, da te Bobi i te kako poštuje, da si negdje, ajde kažem, njegova mezimica, pa da li je to tačno? Pa jeste, on mene mnogo voli, to znam kao i ja njega, i jako mi je drago da je tako. On je divan čovjek i neko koga ja zaista smatram kao svog oca. I reci mi, kad je Breda čula pesmu, pošto ona, ako je neko stručnjak, onda definitivno to ona, je li rekla kao, malo, ovo će biti zaista hit ili... Jeste, rekla je kad sam je pustila, oduševila se i jako je svidela pesma. To mi mnogo znači jer volim da ju pustim svaki put i kad god imam nešto novo i nekako i budu to kako ona kaže na kraju.